Razumemo da svako od nas ima različite brige i odgovornosti. To je razlog zašto smo uvek voljni da radimo zajedno, jer verujemo da ono što je najbolje za pojedinca je najbolje i za tim. Na kraju, razlike su ono što obogaćuje naše iskustvo i čini nas jačim. Svet se menja brže nego ikad, a izazovi sa kojima se suočavamo su sve raznovrsniji. Uvek tražimo nova, inovativna rešenja da odgovorimo na ove izazove. Naša internacionalna raznovrsnost nas čini jačima i ujedno nas inspiriše da pronađemo bolje odgovore. U društvu dobrih ljudi nalazimo vreme da pogledamo oko sebe i pomognemo u izgradnji bolje budućnosti za sve nas. Naša misija je da svet učinimo lepšim i bezbednijim mestom, kao i da investiramo u održivo i odgovorno poslovanje. Ono što nas čini jačima jeste da smo istovremeno i pojedinci i članovi tima koji je naše srce i duša i van kancelarije. Stojimo jedni uz druge, i u pobedi i u porazu. Nikada niste sami u društvu dobrih ljudi. V društvo na dobri ľudia. U društvu dobrih ljudi. Na mestu Njarzvetomir. U društvo dobrih ljudi. U društvu dobrih ljudi. U družbi dobrih ljudi.